dobro, nema da praviš ovo džabe. Dobro, neće ti vidnuti, znam da se plaži. Dobro, znam da se plaži. Saška, daj upaljač. Neće ti lomiti više zubi ako ih nemaš, ne brin. Kao ono malo devojko iz Čista Mirala u devoši. Da me neko ovde pipne. Ona meni iz Čista Mirala nisi bio tu. Ne meni je zutane, brate. Ajmo gramatiko. Nisam pristo sam. Ajmo krezu pa. Ali ljubavi, neće biti s ovom vezi. Ljubavi. Ali onda meni je alno devojko. Čekaj, treba ti nju udariš ili ona tebe ti pa nije. Dva zve posle 7 meseca. Tanja, ti stvarno misliš da ovo na moj intelektualnom nivou. Evo, kunjen ti su Boga, prava mi je reka kurva, alno devojko. Ti je reka veren ti, ona je rekla da čitam. Ali što, brate, koje pijane imam.